To je princezin zamak. Aha, čuo sam legendu. Ako uspem da uđem unutra, probudit ću prelepu princezu. Šta se dešava? Ne, pusti mene! Pitam se kada će se princeza probuditi. Kakva li se to setna i prelepa melodija čuje? Princezo, Ne znam kako ide dalje. Molim te, nauči me. princezo, probudit ću te iz tog večnog sna. Princezo! Princezo! Molim te, nauči me kako ide dalje. Molim te, prinče moj, uđi unutra. Dvorac se probudio iz dugog sna. Evo me, princezo, dolazim! Princezo! Ovdje sam, prinče moj. To je ona, princeza, Trnoružica. Ah! Huh? Napokon si se probudila. Jesi li me ti spasao? Da. Sada mogu da te prepoznam. Tebe sanjam i čekam već 100 godina. Osvojila si moje srce čim sam te video. Princezo, gde li je princezo? Doneli smo ti prelepe poklone. Vraćaj se!
Pitam se zašto ne može zauvek da se igra sa svojim lutkama. Kakav je život, dragi? I tako su oni živeli srećno do kraja života.